Dobro jutro, još jednom poštovani gledaoci. Nastavljamo dalje naš program, a sa nama je gospodin Vladimir Orlić iz Srpske napredne stranke i potpredsednik Skupštine Srbije, ali tako? U prošlom sazivu. U prošlom sazivu, dobro, Bože zdravlja. A valjda još uvek dok se ne formira nova, ali tako? Bože zdravlja na nekom drugom mestu. Da, to svakako sledi uskoro. Da. Gospodin Orlić, lepe vesti za srpsku autoindustriju. Da, da, da. I za Kragujevac. Tako je, tako. Mislite na sastanak jučerašnji. Tako je. Videli ste ovaj fantastične vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je jučer razgovarao sa, kažu, jednim od najznačajnijih konzorcijuma automobilskih u svetu u ovom trenutku i to je neverovatna stvar. Dakle, potpuno novi model automobila radit će se u našoj zemlji. Nešto što je i u ovom trenutku budućnost, a tek će da bude. I sigurno će naša država i na taj način ne samo da obezbedi priključak u onim velikim pokretima koji će se ticati ne samo automobilske industrije, nego će da utiče na mnogo, mnogo stvari, nego će da ima i svoje važno mesto na mapi sveta i u tom pogledu. Tako da videli ste, to je neverovatno i kada god pričamo o tome da je orijentacija državne politike danas, kompletna Srbija, svega onoga što naša država radi, upravo to, usmerenje prema budućnosti, ovo što je juče Srbija čula i što je predstavio predsednik Aleksandar Vučić, možda jedan od najlepših, najupečatljivijih pokazatelja šta to tačno znači. I za uskršnje praznike i za prvomajske praznike. Zaista najlepša vest koju je mogla Srbija da čuje. Nego nas zanima šta ćemo sa litijumom, gospodine Orliću. Kako će da se pokreću ti automobili? Tako je. Dobro, čuli smo da će u prvom momentu biti to baterije koje će se uvoziti iz Nemačke, ali imajući u vidu da mi imamo ozbiljne rezerve litijuma i da je predsjednik svojevremeno naglasio da se litijum neće izvoziti kao sirovina, nego će se ovde prerađivati, praviti ove baterije ovde, tako da ćemo i na taj način da zaokružimo taj, mislim, stvarno neverovatan projekat. Pitanje, ali to vas sad vraća u ona dešavanja od pre nekoliko meseci. Eto. U sve to vas vraća i sad razmišljate o svemu tome i onda ste mogli da čujete od onih ljudi koji su do pre nekoliko meseci, bukvalno do pre nekoliko meseci, sve najlepše govorili i o ideji da se kod nas radi litijum, ali i ne samo to, nego da to onda bude u svrhu nekog šireg obuhvata koji bi omogućio da nam privreda značajno radi. Dakle, ne samo da negde imamo neki rudnik, nego šta sve pride, možemo da radimo uz to. Da to bude i proizvodnja baterija, ali i proizvodnja različiti komponenti automobila i tako dalje. Ali to sve do nekog momenta. Onda su zaključili, pa bliže se izbori, sad ćemo da pričamo sve najgore o tome, jer ćemo da pokušamo da rušimo Vučića na tu temu, odnosno da rušimo i Srbiju i bilo kakvu perspektivu, ako je to način da mi dođemo na vlast, a da njega oteramo jer ne možemo da ga pobedimo. I onda videli ste, prođe neko vreme, sada opet ćete da čujete kako ti isti se javljaju, ali kako sad malo revidiraju stavove. Jer revidiraju na raznorazne teme, pa će i na tu sigurno. I nikad se tu ništa novo ne dešava. To su ljudi koji imaju mišljenje od danas do sutra, shodno tome koliko misle da im to u određenom trenutku koristi. Jer samo da vas podsjetim, i dok se sve to dešavalo, oni koji su bili najglasniji, najekstremniji, u datom momentu, ne valja litijum i ništa u vezi sa njim. Kad daju izjave za svoje medije, oni su opet provlačili, a ne, mi nismo protiv litijuma. Ako vam onaj Zelenović tad pričao, nismo mi protiv rudarenja. Kao nosilac jedne liste. Pa ko je tražio 20 godina se stavi moratorijum na eksploataciju litijuma? Pa neko od njih. Znači, prvo su ga od 2004. do 2020. 21. hvalili na sva usta. A onda su preko noći odlučili da je to najgore nešto na svetu, a onda opet u sve to kaže, ali ne, mi nismo protiv toga, mi nismo protiv rudarenja, nego aj polako vidjet ćemo. Pa vam isto govori u isto to vreme i njihov onaj predsjednički kandidat, takozvani Ponoš. Pa vam isto to govori u isto vreme i Dragan Đilas. Ne znam da li ste to primetili, davao je intervju za neki od njihovih nedeljnika. Rekao je tada, u sred svega toga, a ne, ja nisam protiv litijuma. I onda vidite da je to bilo jedno klasično zamajavanje naroda. A šta narod misli, to je pokazao baš u nedeljicama. Narod šta misli, narod uvek lepo jasno kaže. I to kaže u celoj Srbiji. Ali narod iz nedeljica koji je u jednom trenutku bio negativno polarisan i sa dezinformacijama bombardovan, koji su hteli da isprovociraju pojavio i objasnio. E, na izborima je pokazao narod baš iz nedeljica šta misli. Razume narod svakako u celoj Srbiji. Kad ga neko u lice gleda, u oči laže i zavitlava. I razumeli su da ovi baš to rade. Ali konkretno u nedeljicama su se, rekao bih, poprilično iznenadili oni koji pojma nemaju.
ni šta je Srbija, ni šta je naš narod, ni šta narod misli i osjeća, koje očigledno baš nekako razočaralo što narod u celoj Srbiji, a naravno i u Nedeljicama i u kompletnom jadarskom kraju, voli svoju zemlju i hoće joj dobro. A to znači podržava Aleksandra Vučića ubedljivom većinom, kao nikog drugog. Sve ostale kad saberete ne mogu da imaju takvu podršku kao Aleksandar Vučić, ni u Nedeljicama, Loznici, ali gde god hoćete. Zato što ti ljudi hoće dobro svoje zemlje i znaju ko radi i za njih, pa i za njihovu decu i za njihovu budućnost. Pa vole sebe, naravno. Pa naravno. I svaku u ovoj zemlji. Ako toga pođe, šta je za nas najbolje, najpametnije? Šta je za nas najkorisnije? Šta će nama da napravi nešto dobro i korisno? Nema veze da li pričamo o tome da ćemo da proizvodimo nešto što nismo mogli ni da zamislimo pre 10-20 godina, da ćemo da imamo u našoj zemlji. A sada ne samo da možemo da zamislimo, nego je realnost, na primjer električne automobile. Ali šta god nam drugo treba, da počnemo od puta, ili da pričamo o školi, ili da pričamo o kliničkom centru, da pričamo o bolnici. Čega god se dohvatite ljudi, postoji samo jedan odgovor na pitanje ko za nas radi dobro, ko za nas pravi rezultat, ko za nas obezbeđuje nešto da imamo, da nam ostane. I onda kad počnete od tog odgovora na vrlo jednostavno logično pitanje na bilo koju temu, vi morate da dođete do jasne, apsolutne podrške za Aleksandra Vučića i njegovu politiku. Pa nije ovih 59% došlo, ne znam zašto, nego baš zato. Baš zato što ljudi to dobro vidi i razumeju. E, ko to ne vidi i ne razume, on može da se iznenadi, razočara, ta ekstremna manjina koja je samo sebe zatvorila u neke mehurove pa žive po Twitterima i virtualnim mrežama, ne razumeju oni ni šta je naša država, šta je naš narod i kako svet u ovom trenutku funkcioniše, jer svet je sve, samo nije tamo u tim njihovim virtualnim mrežama. Ali sad ova investicija u Kragujecu, pa to Kragujec ponovo vraća ali ozbiljno je vraća na jednu mapu industrijskog grada koji je nekada bio davno, sećate se kad je i Fiat došao, celu državu to podiže i sad opet neko ima neke primetbe. Pa isti ljudi, mi sve vreme o istim ljudima pričamo kada govorimo o tom licemernom ponašanju. Pa videli ste da su čak i tu vest morali da pokušaju na neki način da ju spreljaju, pa da bace tamo po ovim svojim takozvanim dnevnicima, medijima, kako već hoćete, e, nije to, ne znam šta, fabrika ne radi, otvorili su je samo na jedan dan da bi se slikali. Pa o čemu pričate? Mi pričamo o budućnosti. Pa isto su to pričali za autoputeve i za brzu prugu, za klinički centar. Klinički centar Srbije, ali se sećate? Jes, pa kako? Kaže, ma ne, to ne postoji, to je sve slikanja radi. A onda pokažu im ljudi fotografije. Kao, samo da vi razumete, ništa ovde nije zbog slikanja kada tu leže pacijenti, kada su tu pored njih i lekari i tehničari, kada to radi, služi svrsi zbog koje je napravljeno i dobro je. Imamo ga zaista i radi. A onda razumete zašto se na taj način ponašaju. Da ne bi neko njih pitao, stani, ste vi ikad uradili nešto slično? Evo, mi sad vidimo da radi. Pokušavate tu sliku da nam naružite i srušite. A zašto? Jeste vi uradili nešto slično? Pa da se onda ljudi ne prisete pa pogledaju malo. Čekaj, čekaj, vi ste o tome samo pričali. Vi ste to najavljivali, pa ste kao rekli uzet ćemo kredit, pa su prolazile godine da niste umeli čak ni papire da napravite, ni projekat da uradite, ni da raspišete jednu nabavku. Godinama ste ljude zamajavali, kao što ste ih zamajavali sad skoro, pričamo o tome da ste protiv rudarenja, a niste, kao što ste pričali da ste protiv onoga što je za državu korisno, a niste vi protiv toga, nego ste protiv činjenice da je to rezultat Aleksandra Vučića, ne vaš. Tako ni za Klinički centar Srbije, niste malim prstom mrdnuli. Tada to ne da nisu bile kulise. Pa, znači, vi kad pogledate šta smo sve uradili, Niš. Bukvalno za svaku stvar, ali bukvalno za svaku stvar, da ih čovjek pita, a jeste vi uradili nešto slično, odgovora nema, odnosno odgovor postoji i glasio bi da ga daju bilo kakav, pa eto, nema, nije bilo, nismo imali, nismo uradili. E onda, pošto nemaju svoj rezultat dobar, onda hoće tuđi da napadnu. A nama je zaista, zaista dobro da imamo i klinički centar u Nišu, klinički centar Vojvodine, klinički centar Srbije u Beogradu, koji nije samo za Beograd, nego je za celu Srbiju, kao što nam je dobar i autoput, kao što nam je dobra i nova proizvodnja. I kad govorimo o budućnosti, sve su to stvari koje nama ovde ostaju i ima da traju. Jer znate, za 10 godina od danas, možda će neko drugi da se stara o državi, možda će biti neke druge stranke u vladi, neka druga većina da postoji, ali će svakako da bude autoput napravljen u ovo vreme, a će svakako da ostane i klinički centar Srbije, da i tada narodu služi, a će svakako da ostane i velika i važna proizvodnja, svakako i pokrenemo ovih dana. Dakle, to nije nešto što će neko u džep da stavi i odnese kući kad mu se završi mandat. To je napravljeno da traje i da služi ljudima u ovoj zemlji. I to narod odlično razume. I nastavak autoputa prema Crnoj Gori. Pa naravno, naravno. Pa napravljena je ova obilaznica, potpuno jasno. Vi ste sigurno, kao i mnogi od nas, prolazili kroz Čačak,
u ono u sezoni, pa trebalo je sat vremena se prođe kroz Čačak da se stigne prema Požegi. Kompletno lice zemlje se menja ovim stvarima koje radimo danas. I tim putevima o kojima govorimo. Dakle, to je onda potpuno drugačija Srbija. Drugačije se živi, drugačije ljudi razmišljaju, drugačije na nas gledaju. Jer sad kad razgovarate sa nekim da dođe investicija u neki deo zemlje, on više ne polazi od priče, čekaj da vidimo gde je to na mapi i koliko će sati da mi treba da stignem do najbližeg priključka na autoput ili čak do aerodroma. Nego danas im je potpuno jasno, dobro, to je nešto što ima put, ima autoput u blizini, to je sad nešto što stavljamo ad acta, to nije pitanje, nego da vidimo šta drugo nam je još potrebno. Dakle, drugačije Srbiju doživljavaju i zbog toga vi imate i dobre reakcije u smislu tih investicija sa strane. Kad ljudi vide da je to zemlja u kojoj može dobro da se radi. I da ima stabilan politički sistem, mislim, tu sad. Naravno, i to vam je dobar odgovor. Da je tu bilo ono nešto jedva prošao, ne bi to baš tako blagonaklono gledali budući. Priča o vladavini prava. To je jedan od najboljih mogućih odgovora za sve ove genije i samoproglašene stručnjake koji će da vam nešto pričaju kao... Opšte prakse. Jeste. A oni znaju sve najbolje. Dok ponovo sami sebi ne promene mišljenje, zato što misle da im to u određenom trenutku više koristi. Ali, kada god pričaju o vladavini prava, pitate ih jednu takođe logičnu stvar. Šta vi mislite? Da li bi dolazili strani investitori u zemlju u kojoj nema vladavine prava, u kojoj će neko njih da opljačka, u kojoj će da ostanu bez svog kapitala? Pa naravno da ne bi. E vidite koliko dolaze u Srbiju. Dolaze dvostruko više nego sve u ostale države ovog regiona zajedno. Pa to onda znači da oni najbolje znaju da su ovde sigurni i oni i njihov kapital, da će ovde da im se razvijaju firme. Dobro su oni to procenili. Oni to znaju jako dobro. Mnogo bolje od nas. Njih da prevarite ne možete. Biznis da prevarite u tom smislu ne možete. Tako je. Pa i metro. Sećate se šta je bilo oko metroa ovde u Beogradu. Isto je bio najbolji mogući projekat dok su drugi o njemu pričali. Da. E, ali pošto ga nikad nisu ni pipnuli, a kamoli počeli, pošto je to započeo, zaista započeo da radi onaj ko sprovodi politiku predsednika Aleksandra Vučića i na nivou Beograda u ovo vreme, e sad zbog toga taj metro ne valja. I to vam je... I ugrožena su izvorišta pijaće vode za Beograd. I to stručnjaci također najbolje znaju, ali zaboravljaju da je neko drugi koji je zaista stručan rekao da tu nikakvih problema nema, a u ostalom, pošto evo pričamo o tim logičnim pitanjima koja se postave svaki put, kao što je bilo potpuno logično da ih pitate, a kako dolaze strani investitori ako mislite da ima problema sa vladavinom prava. Isto je logično da ih pitate, a kako ti misliš da će neko da bude ugrožen projektom koji je po 3-4 puta udaljeniji od izvorišta pijaće vode u Beogradu u odnosu na one stvari koje u Beogradu već postoje. Već postoje. Znači, kad pričamo i o novobeogradskim blokovima, ali i ovoj strani. Strana. Jel ovamo oranžirana stanica koliko? Samo nekoliko decenija. Jel bio neki problem zato što je to tu do sada? Nije. Jeste ostali bez pijaće vode do sada? Niste. Što onda pričate? Pa dobro, postoji studija Jaroslav Černi, ozbiljnog instituta. Ljudi iz instituta koji to znaju, oni su to lepo i rekli. Oni su kazali, ovo nije problem, ali oni su veći stručnjaci od instituta Jaroslav Černi kad je reč o vodoizvorištima, kao što su veći stručnjaci od MMF-a, Svetske banke, kad je reč o ekonomiji. Oni sve znaju najbolje. Tako je. Zanimljivo je, ako se sećate, izjava Ponoša kada je onoj predizbornoj kampanji ili malo pre predizbornoj kampanji izjavio, kada je najavljeno da će Christopher Hill biti ambasador u Srbiji, Christopher Hill neće otići iz Srbije, a da Vučić ostane na vlasti. Zavisite, a sada imamo, sada smo u situaciji da vidimo da svi ti visoki zvaničnici američki ne dolaze sa imperativnim zahtevima, nego dolaze da razgovaraju. Jel imaju s kim da razgovaraju? Prvo, svi znaju, apsolutno svi znaju, ceo svet to dobro zna, da sa Aleksandrom Vučićem na taj način, bilo kakvim ultimatumima, da se razgovara prosto ne može. I to niko i ne pokušava. Svima je jasno da to nije Srbija u kojoj je nekada tako moglo, a svakako da je nekada tako moglo, i to znamo na osnovu brojnih svedočenja iz vremena kad se bivši režim nalazio na čelu ove države. Dakle, svi ljudi koji o tim stvarima pričaju, zamišljaju ih, ne znam kako, danas, oni polaze od sebe. Znači, vi kad slušate i Đilasa i Jeremića i ostatke Demokratske stranke, pa i tog Ponoša, i on je u njihovo vreme bio državni funkcioner. Oni znaju kako su oni funkcionisali i kako su državu o kojoj su bili dužni da se staraju, da je brane i štite, ponižavali time što su bili snishodljivi prema strancima. I sad oni verovatno misle svako mora tako. Ne, ne mora.
Danas svet jako dobro razume. Znači, ljudi koji dolaze sa političkog zapada, ali i ovi sa istoka, svako ko dođe u Beograd, zna da to više nije ta Srbija. Da sa Aleksandrom Vučićem mogu da razgovaraju samo kao sa čovekom koji je ravnopravan sagovornik i to je to. Ne može ispod toga svakako. Neko ko je ozbiljan, čija reč vredi, za razliku od reči onih nekada, i sa kim mora da se pokaže poštovanje za Srbiju. Znači, ne možete da ne poštujete našu zemlju ako hoćete da razgovarate sa njenim predsednikom danas. I to je apsolutno svima jasno. Pa razlika postoji kada razgovarate sa državnikom i sa činovnikom. Naravno. Ovi što polaze od sebe, koji su nekad državu ponižavali, jer su tada imali lične koristi od takvog ponašanja, oni imaju još jedan drugi problem. A to je činjenica da pojma nemaju šta pričaju. Znači, ne samo ovo što ste rekli da je govorio taj njihov predsjednički kandidat u kampanji. Bilo je tu i sijase drugih stvari. Jer su pričali da će, odmah čim se završe izbori 4. 5. aprila, da bude promenjena državna politika. I da više mi nećemo da imamo pravo. Pričali su i da će pred izbore da... Nego će to da bude ne znam šta. Jer su njihove one... Priželjkivali su drugi krug izbora, mislim, da bi mogli da prave haos. A to što su narod lagali, to je posebna priča, ali to je također važno, jer to sve narod vidi lepo i zbog toga im danas i misli to što i misli. I tako su i prošli na ponovljenim izborima. I tako su i prošli upravo iz tih razloga, tačno tako. Ali pričale su one njihove novine da će odmah 4. 5. aprila, ne znam šta da se desi, da će sve da se sruši i kao sve ovo što je državna politika do izbora, sve će to da se promeni. Pa šta se promenilo? Nije ništa. Ništa nije. Prošao 4. prošao 5. april. Mi ćemo evo u maj za 2 dana. Šta se promenilo? Ništa od toga što su pričali. Pa što samo govori da su lagali. Dolazi nam fabrika električnih automobila. Od ovoga što, čim su oni pretjerali. E, dobre stvari se dešavaju. Ali ljudi vide da su ih lagali. Znači, ne možete vi da pričate 2 meseca, ne može Aleksandar Vučić da pobedi u prvom krugu. Pa onda ne samo da je pobedio, nego je pobedio takvim rezultatom da ih je, što kaže narod, izgazio ko muškatlu. Znači, to je... Ko plitak potok. Plitak potok, bukvalno. Znači, istorijski rezultat. Svima je bilo jasno da su ljude lagali. Nemoguće da vi napravite neko istraživanje stvarno, pa da pogrešite za toliko. Niko ne može da pogreši za toliko, sem namerno. Dakle, tu su ljudi videli da su ih lagali. U ostalom, jer beše i taj njihov takozvani kandidat pričao, prepolovio se broj simpatizera i članova Srpske napredne stranke, nema šansa oni da ponove rezultat iz 2017. kad je Vučić pobedio sa 55%. Pa ne da nije pol od toga, nego je još više. Znači, mi pričamo da je Aleksandar Vučić izmereno, utvrđeno, dobio 200-300 hiljada glasova više nego 2017. Samo toliko. I onda vidite koliko su ljude lagali i oni što su pretili da će oni da naprave većinu u Skupštini Srbije, obećavali beše 27%. Pa koliko su slagali? Samo duplo. Pa da će da imaju 60% u Beogradu, valjda mislili kad se saberu sa ovim ekolozima Viole von Kramon, pa opet slagali samo duplo. Ali sve to ljudi vide i niste uspeli nikoga da prevarite, a ste možda neki uspeli da razočarate. E, zbog toga kad kažete ovi ponovljeni izbori u nekoliko mesta... Na to sam mislim. Pa su svuda prošli samo kudi kamo gore. Pa jedna su čekali da naprave neke neprincipijalne koalicije i tad su pale sve maske. Ali na jedan dan. Na jedan dan. Toliko je trajalo. Pa da, dobro mislim. Da, da, da. Evo sad se opet glože, svađaju, udaraju. Znači, svako radi ono što najbolje ume. Aleksandar Vučić čuva Srbiju, brine o našoj zemlji, obezbeđuje nove investicije, čak one koji su direktan autoput u budućnost. To su, recimo, ove fabrike o kojima smo počeli razgovor danas. A ovi drugi, oni rade ono što najbolje ume. Laktaju se među sobom, tuku se i sad vidite, oni s kojima su hteli da prave koaliciju ove desne stranke, sad su, kaže ovaj Lutovac iz DS-a, svi laž. Oni su svi lažna opozicija, i Dveri, i Zavetnici, i DSS. Ovim odgovaraju da nije istina, ali napadaju i njega, a i ove Đilasa i Jeremića. Đilas i Jeremić otvoreno ratuju, kažu nema tu više nikakve šanse za međusobnu saradnju. Ko je koga prevario, ko je već izdajnik, ko je lagao sa istraživanjima. A sve to što govore, sve to što govore jedni o drugima, oni govore zapravo sami o sebi. Jer sve to što su radili, oni su to radili zajednički. Znači, kao što su narod lagali svi zajedno, jeste Đilas mahao istraživanjima, ali su to posle ponavljali i Jeremić, i Demokratska stranka, i Slobodni građani. Sad svi hoće neke posebne poslaničke klubove, misle, pritisneš dugme za reset i kao ništa nije bilo, svi ćemo da zaboravimo da su istu tiku duvali, do juče istu politiku zastupali. Pa nećemo. Ne mogu nikog u Srbiji da prevare. Deliti, da. I opet će da pričaju kao što su prethodnih godina, mi smo novi.
i mi smo se tek juče pojavili, do sad nismo ni postojili u politici. Transformisali smo se, da. Ništa ni radili, ni pričali. Ali prosto je neverovatno koliko, što kažete vi, dan jedan je to trajala, ta neuspela... Pa vidite, iz dana u dan se samo svađaju i jedaju sve više. Tako je. To više ni Bog ne može sastaviti. Međutim, kako su brzo prevazišli sve ideološke i sve ostale razlike, šta su jedni od drugima pričali, kako su se... Da, a samo onda ja moram da pitam, ali ko je ideološki? Jel vi vidite da tu neke ideologije zaista ima? Ja ne. Teško mi je da vam kažem da vidim neku ideologiju. Pa ljubav prema novcu, mislim. Ta ljubav postoji kao jak vezivni faktor za njih. Kao ozbiljna ideologija. Sad, da li je to na nivou ideološkog obožavanja para, to ne znam, ali da ih to integriše, da ih to udružuje, to je potpuno jasno. Znači, vama je bilo potpuno očigledno, ako su dva dana nakon izbora bili u stanju da progutaju sve što su pričali jedni o drugima i da kažu mi ćemo sad zajedno da napravimo negde neku većinu, pa onda razmislili jedno dva sata, nije im više trebalo. I shvatili da je to smešno, da to neće da se desi. Vrlo su se brzo vratili u onaj prethodni mod. Pa verovatno je problem bio oko raspodela fotelja. Problem je bio što to ne može tako. Oni misle sad, ako oni sednu na sastanak negde zajedno i proglase sebe za vlast i većinu bilo gde, da će to da se desi, neće. Trebaju vam glasovi. Prvo vam trebaju glasovi, pre svega. A glasove nemate, a kao što vidite, niti ćete da ih dobijate kad se na taj način toliko neodgovorno ponašate. Ali sve to ljudi vidi i razumiju. I upravo zbog toga i jesu rezultati izbora takvi kakvi su već viđeni, tamo gde su se ponavljali samo značajno još ubedljivija razlika, odnosno podrška za Aleksandra Vučića i njegovu politiku. Upravo je to doprinulo taj pokušaj njihove neprincipijalne koalicije. Lepo je ono što rekao narod, nije pao sneg da pokrije breg, nego svaka zverka pokaže svoj trag. Svako je tu vrlo brzo pokazao šta je, ko je i kakav je. I onda u ovo vreme vi se zapitate uz velike probleme, realne probleme koji rasturaju ceo svet i moraju da se osete bukvalno svuda. Šta vi mislite? Šta bi bilo do ove zemlje da se takvi ljudi naopako nalaze na njenom čelu? Da oni odlučuju bilo čemu? Da su oni dužni da vam obezbede mir, stabilnost, da vam ekonomija radi, da vam rastu plate, penzije? Nemojte da nas plašite, gospodine Orliću. Samo pitam. Nemojte ni hipotetički da presecamo narod. Mislim da je vama potpuno jasno kako odgovor glasi. Ovo je bio gorak osmeh s moje strane, jer svi u ovoj zemlji jako dobro razumeju. Znači, da se bilo ko od njih u ovo vreme nalazi na čelu Srbije, teško da bi od države i šta ostalo. Bio bi principijelan. Bio bi... Da, sasvim sigurno. Principijelno neuspešan, kao što smo videli da su bili, ali u vreme koje je danas realno teže, većim izazovima, težim izazovima opterećeno, mogo bi da bude samo još mnogo, mnogo neuspešniji nego što su nam oni pokazali da zaista jesu bili. I onda vam je potpuno jasno zašto je u Srbiji raspoloženje takvo kakvo jeste. Dakle, neće ljudi to, neće one koji sami sa sobom da se usaglase ne mogu, koji menjaju mišljenje od danas pre podne do danas popodne, koji se otvoreno mrze sa onima sa kojima bi trebalo da sarađuju i kojima je bukvalno poslednja rupa na svirali. Srbija, interes njenog naroda, koji bi se opet bavili samo sobom, jurili svoj rep, a ne bi ih bilo briga ni od čega živimo, ni kako ćemo da sačuvamo državu, ni kako će ekonomija da nam opstane. Tako da sve to potpuno vam je jasno, apsolutno nikakvu perspektivu u ovoj zemlji nema u političkom smislu. Evo, doći će sad u Skupštinu neki od njih i to je verovatno to. Zbog toga su slavili i pevali ove rezultate. Pa i to mogu da zahvale predsedniku Vučiću koji je insistirao da se smanji cenzus. Na cenzusu 3%, mnogi od njih da. Evo da kažemo kratko. Jel ako bi ostao cenzus od 5%, pa koliko bi ih prešlo? Pa bar pola od ovih izbornih lista, bar pola bi otpalo odmah. Pa samo dve. Na tome. Pa da. Sutra, Štit 2022. Nešto što sa ponosom očekujemo. Razgovarali smo naravno i o modernizaciji našeg naoružavanja, odnosno naše vojske i koliko je to zapravo značajno za jednu državu. Evo da kažete kratko nešto o tome. Ukratko, fantastične stvari i još jedan odličan primer. Suštinske promene. Suštinske promene naše države, kako ona izgleda danas, šta sve ima i šta sve može danas u odnosu na neka prošla vremena. Dakle, sisteme kao što je ovaj, sada već čuveni, FK3. Nekada smo također mogli samo da zamišljamo, da ih želimo, da za njima čeznemo. Neki kažu da su slične stvari pokušavali ljudi koji su bili na čelu Srbije da nabave pre više od 20 godina. I tu imaju pribedu, znate? Naravno, sad ne valja ni to, ali znate zašto?
Zato što je to također rezultat današnje politike. Čoveka koji se nalazi na čelu Srbije i koji je obezbedio mudrom politikom da mi to danas imamo, da ne bude samo pričamo voleli bismo, nego imamo i to će ljudi da vide svojim očima. To ne morate ništa da im posebno objašnjavate. Svako ko dođe sutra u Batajnicu i pozvao bih ovom prilikom sve gledalce da to i učine. Da, to će biti naš ponos, definitivno. Pa to je naš ponos, kao i sve drugo što će ljudi moći da vide. Znači, takođe, zaštitni sistemi kao što je pancir, ali oni koje razvijamo mi u svojoj zemlji, to naša industrija ovde radi, vozila koja smo i nabavili, ali koje takođe razvijamo i to naša pamet i naši sposobni ljudi prave ovde. Tu su i Mistrali koje smo nabavili, helikopteri i sa istoka i sa zapada, odlični, novi, dakle, avioni, o migovima pričamo. Znači, sve ono što smo, da ste pitali ovo mene pre 10 ili 20 godina, mogli da pričamo kao, postoji i ima ga ta i ta zemlja. Sada ima Srbija i to može da vidi i da se ponosimo sutra što je 2022 u Batajnici, a u nedelju kod nas pripadnici Ministarstva odbrane od 10 časova, tako da mi ćemo ugostiti, oni će sigurno umeti lepo da vam objasne detaljno i šta sve to može i pogledat ćemo i ekskluzivan materijal koji nas sutra očekuje. A vama hvala. Ja sam siguran da će svi da budu ponosni na svoju državu i sutra kada sve to vidimo. Dakle, ta istorijska promjena koju je obezbedila politika Aleksandra Vučića vidi se i u privredi, ali kao što vidite i u sigurnosti. Hvala vam, gospodine Orliću, što ste bili gosti jutarnjeg programa.